ćemo za metro, bit ćemo isto za mene, gospodine Stajačić. Pozorište tome se, vidi sako neko, to isto će nemo svaki. Bavićo medali, skuvaj mi jedno je muško kako je. Ja razumim što ja volim pozorište i ja. Ali njeno svoje noci. Nema ništa pod te iste strane, si tu neko tomu, nema me da to da bi se da. Ja sam glavni, ja sam glavni, si sa što ja se žele, si mali se da. Ja sam glavni, ja sam glavni, ja nego šta. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Neko reče što ko nema ništa, reče što nisu svoje dom, vrču dobro u sol. Neko mi je dom, kako sam neki domac, bože, svi dom, na konca reče. Ako kuće si mi žena, narod ti majka genica. Sve u njega Petro, vi ću isti za mene razstavljati. Pozorište to ne sjavi, ako vidi sam to lijepo, to ne znači nemo sam pavit ću u medali. Skuvaj mi jedno za mušku kapu. Ja razumim što ja volim pozorište. Evo razi u hakije, to je dobra ga sad. Božu, dobro večer, dobro večer. Kako ste? Dobro večer, gospodine Vaso. Šta se danas radi u kući Nikolajević? Kao prvo, ako niste znali, ovo je kuća Petrovića, jel? A kao drugo, Boga u koju bi mogli ja mani jedan dan. Samo li posle posla kao sada malo sve. Pa slušajte, Mrdić. Ovo je od uvek bila kuća Nikolajevića. A to, što ste se mi udali u ovu kuću, mene apsolutno ne zanima. Do duše, ja s vama nemam nikakvu godinu, tačaka. To vrlo dobro znate. Ja sam ovdje zbog svoje prijateljice Snežke Nikolajević. Da, da, znači po ovom, a ja sam u ovoj kući niko je ništa. Ne. Neko ste i nešto. Gde je Snežka? Gde su ostali? U sobi sam, papiju se. Ne razumiješ, putuju? Da. Putuju na Zlatibor, da tamo provedu ovaj vikend. Čudno. Neška mi ništa nije pričala o tom kuću. Pa vidite, gospodine Vaso. U kući Petrovića, jel, neke stvari se relativno brzo dešavaju. Ovo ostalo, ko ste vi i zašto bi to vas trebalo da zanima šta se sve u mojoj kući planira dešavati? Izvinjavam se, možda ću pitam teko nakon. Pa ja, dobro, dobro. Vidite, moja supruga Olja ima neki seminar u Zlatiboru. Pa eto, ja sam rešio da počastim ostatak porodice jednog jedna za Zlatiboru. Platio sam i smeštaj u istom hotelu gdje je odsala ovdje. Pa kad već ja nisam u prilici, od svojih poslova i obaveza da budem sa svojom ženicom, neko bavi dom. Pa ja ću konačno malo da ostavim sam i da lijepo ne budem dušu. Lijepo. Lijepo od vas. Oh, kad se samo setim tih seminara, svim pozivima. Bože. Kako su to bila lijepa vremena. Kazat ću vam jedan album uspomina i sećanja na te lijepe dane. Ovo je Dunja. Zvajno je. Jedna divna žena. Samo za ljubljive prirode. Evo. Prosto ne možeš da je se riješiš. Vrnečke opanjeno sam bez to s pribora. Pastor, Eva, i Subotica, Mađarka. Kako su ti Mađarce žestoke? Hotel Metro, 90.
ja. Zvao sam Zuzu. Zuhra inače, Saraj. Pa šta ja uopšte vama to priču? Znate, mladi gospodine, uvijek sam bio pouzdan i diskretan čovjek. Dajte, molim vas, šta pričam? Ja iznad svega držim do braka, porodice i meni takva jedna avantura ne bi pala na pamet. A ni moju orku skrbi. Osim toga ona ide na seminar arhitekata, na neka druženja ili šta ja već znam. Pa i ovo su, gospodine, bili vrlo ozbiljni skupove. Dobro. Sve ove dane bile su republički inspektori, revizori, doktori pravnih nauka. Žele od ugleda i poverenja, mladi gospodine. Vidim, vidim. A, zato ti, mladi, ću šalješ na kuru sa suprugom, sina, tašku, čini. Celo obezbeđenje. Dajte, dajte, da vam pada, da vam biti vas pomazim. Pustite, graj. Ovo, moje dame, tako ste lepe, moje dame. Dobro večer, gospodine Stajčiću. Kakav divan gest jednog džentlmena. I vi ste došli da nas ispratite. Ja, dobro došli, da vidiš. Upravo čujem od vašeg zeta, putujete na Zlatibor. Da. Želim vam sretan put. Uživajte u svemu što vam nudi Zlatibor. A verujte, nudi mnogo toga. Simpoz, seminari posebno. Hvala vam. Hvala vam, gospodina, sam malo upoznao. Sretan put. Ja mi nako žurim, znate da imam uvijek nekih obaveza. Vidimo se, Vasa. Vidimo se. Ja ću da vas. I tvoj muž definitivno ne ide sa nama. Ne. To baš i liči na njega ovoga. Ja, mama, nemoj molim. Ah, nemoj. Rodoljub je u tim stvarima vrlo, vrlo dosta. Njemu se jednostavno na zakupu nije svidjelo i sasvim je u redu da ona ide. Po tom istom principu, ja bi trebala da se preselim u samački hotel, pošto bi ovde uvek nije sve po volji. Ali tu nije isto po volji. Dame moje, stigo nam je taksi. Tvoj muž neće ni da nas odveze na autobusku stanicu. Ajde, Sneška, molim te, rođa je rekao da ga najavim kao taksist. Njegove šale su samo njemu smešne i nikome više. I da reci mu da odmah stižemo. Odmah, idemo, majko. Račko! Moramo spakovati sve, ovoga. Torbu, nese se, trepe. Dobro. Šešir. Obavezno, obavezno. I na njemu. Obavezno, šešir. Te dve manekenke su spremne za polaz. A šta radi, Boga mu poljubi, pa šta radi toliko? Usmiri se ovdje. Ej, neću verovati u ovaj put, tako vas ja spakuju na busu. Čale, jedva čeka da ispari. Čuti, bre. Da, moj kice, pa tako je. Vama se sad pružaju izvrsne perspektive, jeli? Muškarac u godina, sa praznom gajbom, traži društvo za vikend. Jao, Tina, to je možda tvoje iskustvo, moje sigurno nije. Ajde, pokoj, sine, polazimo, kreću. Mama, bako, polazimo! Eto nam, stižemo. Tina, dođi da nam pomogneš. Borko, Borko, neko da je crveni. Tina, tebi je ovo, dobro, nemoj si meni sve. Ti mi došla ti Borko, uzmi to. Pomozi, pa ti išao. Ada, smeška što ste ti. Ho, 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 ho,
moćno. Da, ja Samo mi je malo taj šešir preekstravagantan za ovo jadni krov dvoj. Više za kada? Ne ga stavi onda na krov. Ćao ti je. Rođeni. Ovo ti je spisak. Daj. Jo, pa sve ovo za jedan dan. Ali to su najobičnije stvari. Uključiti, isključiti bojler, zatvoriti prozore, zaključati vrata. Dobro, dobro, ima spisak. Ima spisak. Možda je bolje da si mu dala spisak stvari koje ne bi smeo da uradi. Mama! Ja, Sveška, pa s tobom vraću panika. Nikada! Idemo! Ajde. Da li iz vojske ili sa studija? A, tačno, tačno. Bašta sportskog kulturnog centra. Mada, radio pa šanker, jest, jest. Odmah, odmah, ma zapio čovjek da dođe, pa da dođe. Znači, urede se. Dobro, urađu, hvala. Dobro, pa. Tiže! Gdje si, Ročko, bravo! Joj, Ročko, jedva sam te našao. Pa jedva sam te našao, čoveče, po meni ovi blokovi kod tebe ovdje su isti. Pa ne god se okrenim ista zgrada. Joj, da te nađe, čoveče, gdje si, evo. Pa nismo se vidjeli 100 godina, šta se ti, šta se ti, Ročko, ne javi svome drugu, pa nešta. Nego moramo ovako, po autobuskim stanicama, čoveče, da se nalazimo ko neki klošar, jel tako? Koliko se ti dugo nismo vidjeli, a? Pa, boga mi, dve geološke periode što bi se rekao, a? Ajde, vrate, moj, ej, znaš danas kad sam te video na stanici? Jo, jesi video, a? Si video kako je laki mlado mačkice ispravio, a? Priznaj, priznaj da si pomislio, je li ovo laki ili njegov mlađi brat, a? Da, da, da. Priznaj. Pa, vidi, ne dam se, brate, ne dam se, znaš, jedan su badinama, ne dam se. Igram tenis svaki dan, to podobajem, opa cupa, dobar. Ishrana ko ti je Burazeno najbitnije, ishrana i fitness. Fitness je Burazeno ono najvažniji, ali u krevet, na. Ali čekaj, ti si beše ženjen, čini mi se da mi je čvrga rekao tako. Ženjen? Pa imam nešto tako kod kuće Burazeno, kako da ti kažem. Pa mjesto mašine za pranje veša, da se nađe. Mjesto mašine za pranje veša? Pazo, Burazir, mjesto mašine za pranje veša, da. Ajde, se. Hoću. Nego, da sam htio da te pitam. Da ti je WC? Evo, tamo. Samo volno. Lepa ti je popato. Hoći. A spavaća soba? Evo, deset. Uuuu, što imaš lijep krevet? Što imaš dobar krevet, Ročko? Pa ti je gajbica, Ročko, lepa ti je gajbica. Pravo ono porodično gnezdo što bi se rekla. Tako nek. Nije ona mala, na stanica na malo, kada su mi niči što je bilo, znaš, na malo, dobro. A, da. Ko ti je? Tina, učenje go ženje familije. Da. Ajde, nemoj mene da foliraš ozbiljno, to pitam koje. Ozbiljno, mislim. Studira tu u Beogradu, pa stavljaj kod nas, znaš, pomaže u kući malo i tamo. Preko ženine familije. A da? Pa rođe, brate, rođake preko žene nisu rođake, pa nije ti valjda i tašta mama. To nije, toliko nisam zabrazio. A jel je ovaj, mogu bi ti da kažiš po kojoj fino reza, prijatelja? Za tebe? Od ovome, da za koga?
Šta kao, prestali smo da se pomažemo sad, a? Dobro, dobro, Ročko, pamtiću, pa Ročiću. Prosti to, Laki, nego da mi popijemo nešto, a? Da pop? Ma, možu, dobro. Može, Ročko, nismo se vidjeli 100 godina da zalijemo. A, da bome, Laki. Nema te, Laki, ne da se vidjeti, Laki. Evo, Laki, ja već to ono ne znam dušu. Veruj, ne znam kako to. A, dobro, pustimo, sada. Ajde, Ročko, i dobro, ja ti mi došao. Ajde. Dobro. Bravo. Nego, šta sam ja ono htio tebe da pitam? A da, kad se ono tvoje vraćaju? Moj, sutra posle podne. Sutra posle... Jo, pa to je čitava večnost, borade. Da ti meni reš, šta smo vrajno na dvojica, a? Čaka, bro, ti ja. Pa, Ročko. Da razume. Aaaa, vidi, vidi, rođe vam gupčinu, e. Spremio si se rođe u nekoj štetu priznaj. Pa da, kakav to, moli ništa to. Priznaj, priznaj, to neka stara veza proradila, a? Nije nego, brate, toliko sam nešto umoran. Eto, da sam odlučio da se danas ispavamo onako, pošteno, odmah. Ti rođe bolestan, šta ti je? Pa nisam bolestan, brate, nego umoran sam. Si ne razumem, brate, prazno stan, čoveče. Aaaa, počeli oni problemi, a? Kako što je, imam opaku šemu za vjadru, radi! Dobri, šta ti hvala na vam? Kako vam je? Ne se kjeraj, stoj u redu. Ne treba meni vjadra. Ma narođu na prirodnoj bazi za te, o! Afrička šljiva mi razli! Ne treba, hvala! Imaš ovakav prazan stan, čoveče. Meni ovdje ništa nije jasno. Ništa. Šta ti nije jasno, razumijem? Slušaj, izbaci ti lijepo mene, Ročko, iz stana, reci ti meni da sam ja kreten. Kaži mi, brate, da sam idiot i smesta me izbaci iz stana ili inače... Inače šta? Inače ću ja da ostanem. A dobro, brate, ostane, hajde sebi, bit će mi drago. Nije će ti biti drago u Borazeru, pošto ću ja da ostanem, a ti ćeš mi podrediš. Čekaj. Nisam te razumijem, gdje ću ja da idem? Pa idi gdje god hoćeš u Borazeru, idi na depilaciju što se mene tiče. Ustupit ćeš mi drago na 2-3 sata, malo. Što? Moraš da pitaš svastiku, a? Pa ne, nemam svastiku. Nema svastiku, stvarno. Oj, Ročko, pa nemoš to starom drugu da odbijaš, čoveče. E, Laki će ti biti zahvalan da groba majke. Ma, znam, Laki, znam sve, ali moraš da me razumiješ, čoveče. To je nekako, nekako van mojih običaja. Ti čoveka, što pričaš ti, kakve ti običaje pominješ? Šta si ti postao sad tu neki kalođer od jednog? Pa to je jedna fina, ozbiljna dama, čoveč, ostalo vidjet ćeš i sam. Da ću da vidim. Pa kad dođem ovdje kod tebe, pa šta smisli da si upadam u tvoj prazan stan tu ko neki student? Mi ćemo da dođemo ovdje kod tebe, ja i ona, znaš, ja te predstavim, brate, ko mogu najboljih prijatelja, vidi tebe, Ročko, vidi tebe kakav si, znam. Mi ćemo da sednemo ovdje, ti nama naspiješ par pica, ono malo se raspričamo, znaš. E, onda u jednom trenutku kad se mi raspričamo, ti se izgubiš. Gdje smo? Ođe, brat, idi gdje god hoćeš. Odeš, odeš, odeš kod komšije po lidi. Po lidi? Da. Šta će mi lidi mati, što je djedo gleda? Ne, to je kao fora, kako si tako glup čovječ. Ti idi gdje god hoćeš, samo se ispari i stane. A, znam, Laki, znam. Čekaj, mi vidimo drugi stvar. Što ti je Ročko ovako jako svetlo u stanu, čovječe? Što? Hvala. Pa imaš ti neku malo intimiju atmosferu. Da, razumijem. Imaš dime? Dakle, dime. Odvore 2-3 sijalice, upalim lampu i to je to. Misli da ti da upalim? Pa hoćeš. Hvala.
Pa muzika mi je, voljda da ne imaš muziku u kući čovjek. Pa imam tamo u sobi nešto, ali to više je Borko koristi nego ja. Uuu, dobro. Pa eto, račak obrazira, onda smo sad ti dogovoreš, pa. Ja ću dođem negdje po pola. Čekaj, gdje? Ej, nemoj ti ništa da... tri pića, ja popijem, to je to. Laki, nemoj to da. Pazi, da se kavi, pazi, Laki, druže, nije petulka, ume Laki da se revanšira i to duplo. Ne, Laki. E, ajde, vidimo se. Ajde, druže, nemoj da me zemlja. Vidimo se, Laki. E, ajde, čao, čao. Laki. Dobro, čujemo se. Živjelo. E, Rodoljub,
Ljube Petroviću. Šta ti radiš svog toplog doma? Praviš kuperaj. Ej, Čprkice, gdje si burazer? U klubu? Uuu, odlično, odlično. Evo stižem i ja. Kako odkud tu? Pa možda izlazim i ja skoro svaki vikend. Ajde, ne zezaj me, molite, ne zezaj. Ej, ajde, stižem. Stigli već, stigli. Već je Ročko burazer, da te upoznam. Ovo ti je Ročko Bubili, ovo ti je moja supruga. Bubili? Moja žena Bubili, ja. Suprugica? Moja žena. Zvolite. Kako je prava žena tek. Bubili, Bubili, zvolite. Nemojte vi Bubili, tu smo mi zbog vas, jel? I... Okice? Kako si sviđao u mojem nezarstvu? Da, malo razbijemo drevu, jel? Drevu. Jeli, dušo, šta sam ti rekao, na koga liči? Isti Antonio Banderas. Isti. Antonio Banderas. Rođa sam malo manji. A što, jeste vi to neki zavodni? Oh, ne, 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 mi upala kao laki. Nemoj tako, Ročko, burazo, nemoj tako. Sjeti se, Ročko, ono kad smo bili u Budvi na plaži, ono, 92. Da, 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 bili 92. Da vidiš kad se, Ročko, prošeta, e. Lako. Ide, Ročko, plažu ovako, sve mišići na njih. Da. Ja, sve devojčice gledaju samo ovako u njega. I neke su mu dobacivale, čak viču, alo, alo, Antonio, Antonio! Preteruješ, lajki, preteruješ. Nego, Bubili, sjeti, molim. Zovem se Bogdanka. To ime je specijalno, samo za mene. Bravo, Larki, bravo, bravo. Bravo, Larki. Isti Antonio, šta sam te rekao? Čula si to već, Lakićeviću. Pa sedite, gospođo Bogdanka, molim, sedite. Ovo sam mesto rezervisao samo za vas. A kako, vi ste mene očekivali? O ne, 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 ne. Očekivao je samo mene, nego Bubili brate navalila, hoće da dođe pa da te upozna, pa da te upozna. Da me upozna? Pa da, pa rekao je da je dovedem na jedno, dva, tri minuta dužo pa ćeš ti da ide, pa. Jeli, a je smeta li suvišno ovdje možda je tebe? A, poznaš na primjer. Poslušite se, molim. Ovo je sve zbog vas. Malo vam je mračno ovdje, ili imate neko svetlo stanje? Jeste rodoljbe, brate, pali to sve, pa nismo u bioskom. Pa, znate, sijalice su mi pregorjale, jel? A gdje ja skorim traticu? Goću, slađu? I ni goću, ni slađu, moja Bubili pije specijalnu kafu, to moram ja da ti objasnim, ne znam. Vrati se ovdje, Lakićeviću. Ljubavi, samo oko kafe da pomozi da ne bude gorka, samo... Sedi ovdje, Lakićeviću. Mogu li ja da idem? Odmah ću ja. Sjajan je rođaj, da? A po čemu to? Pa tako dušo, uopšte. A kako to da ga nikad ranije nisi pominjao? Pa, znaš ti ubavi kako to ide? Razdvojili su nas i životni putevi i tako. A što vas je to sad spojilo? Neki zajednički projekat možda? Projekat? Ne,
ne, pa malo posla. Ma sreli smo se tu dole. Sreli smo se na ulici, znaš. I pošto se nismo vidjeli 100 godina, kaže ti meni rođo, ajde Burazeru da se večeras nađemo ovdje kod mene, da malo popričamo, da se vidimo, znaš, da se ispričamo, nismo se vidjeli 100 godina. I tako, eto. Ali uopšte mi se ne dopada. Ne dopada? Pa ne znam, svi kažu da je šarmanta. Za moj ukus je prilično nevaspitan, ne pada se ljudi koji se tako brzo intimiziraju. Dobro, ljubavi, sama si htjela da ga vidiš. Videla sam ga. I sad mogu da idem. A jel? Vidi dušo, ja ću da ostanem jedno sat i po maksimalno. Ajde, polazi Lakićeviću. Ne mogu dušo da idem. Pa jel vidim da je čovjek sve spremio samo za nas dvojicu večera? Ne mogu da idem. Ja moram da ostanem, ja ne mogu da idem. Ne bi ti izvini. Ne mogu. Dobro. Ostaću vam da i ja. O, golubčići moji, evo stiže i kapica. Nadam se da sam pogodio ukus. Evo ovak, za tebe, slađa. Teški dići. Dakle, ko
večeras ovde umesto mene. Čujem, polako, da mi stane. To bi znači sve samo da se mi odmahnemo od prozora. Ne. Prvo priznanje, pa tek onda prozor. Dakle, za koji ološ ste spremali večeras ovaj smrdljivi budoar? Da čujem! Ljubav, ja tebe potpuno razumijem. Ja sam svjestan da su sve okolnosti protiv nas ovdje. Protiv mene i tebe, Ljubav. Ali zaista ne postoji apsolutno ništa. Ništa? Ništa. O, stani, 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 čekaj. Nisam završio, stani. Bio je dogovor. Ono je bio dogovor da se ovdje u stanu nađemo. Ročko, ja, Ročko, i jedna njegova mala. U troje? Ne, ljubavi, ne. Mislim da, ali ja samo kao prijatelj. Ja samo kao posmatrač. Mislim, čitavoj stvari da dam, kako da kažem, jednu ozbiljnu nijansu. I tu je sve, pokojne mi majke rođeni, to je sve. Sve? Sve. Hoćeš pomoć? Neću, pa pa nijem razloga da se važim. Dobro. Upamo! Stani, pa treba! Upamo! Evo mučite, se napuzio, oni vrađe mi zašao pri dva sata. Pa neko zove u pomoć. Pa nemo muče da neko zove u pomoć, da sviđe kući. Policija, ovdje, ovdje neko zove pomoć. Niko, niko, sve u redu. Eko vidim da je sve u redu. Kako niko, gospodin Rođo, jeste to vi? Ja sam, prijatelj, ne brini se ništa, ja sam. Gospodine Petroviću, je li neka ne valja? Ma Jorku, razvira, sve je u redu. Upamaj! Nema se, ovo zvuči rao od... Idemo brzo, provavljaju ulaz na vrata, otvara da vidimo šta se dešava, polazi. Da, to su mi gosti. Šta se desi, šta je bilo?
Gospođa je narušavala javni red i mir. Zvala je upomoć, zvala je policiju i te zvala. Šalila se, Ana Baradović, šalila se. Jel da duša se ti šalila? Pazom. Pazom, da, šalila se. Da, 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 ja strašno volim da se šalim. Na taj način, gospođa. Bojim se da vas ne razumijem. Ali vas još jednom pitam, je li vam potrebna pomoć? Hvala, meni ne. Možda će biti potrebno suprug, ali ne u ovom stanu, jel tako, mili? Tako je, duša, tako je. Dobro, ide vam umor. Razumijem. Gospodin, ja ću ovo pokušati da shvatim kao šalu. Ali gospođo, s policijom se nije se bavati. Pardon, šalim. Dakle, gospođo Bogdan, mislim da je došao trenutak da se nas dvoje objasni. Meni vi ništa ne treba da objašnjavate. Vi ste inženjer? Da, inženjer sam, šta? A podvođenje vam je uskredni posao. Kuž! Razumem. Gospodine Petroviću, moj muž je jedno veliko dete, jedan blesavko, ali vi to niste smjeli da zloupotrebljavate. Sram vas bilo. Ja? Da. I sljedeći put, kad vam bude trebao neko za te vaše perverzije, naćete nekog drugog, a ne mog najmilog muža. Laki, Laki, o čemu se radi ovdje? Ajde objasnite. Laki? More, vidjet ćeš ti s kim si se u kolu uhvatio. Ajmo. A, da, samo da opraviš mi. Dobro bre, bori moj Matićević, ti budala, šta si? Šta si mi napravio? Imali smo mi u razvoju sreće, mogli smo mi 100 puta bolje. Kako se reći, o čemu pričaš ti? Šta si mi napravio? Šta si, šta si mene napravio? Ja te! Pa znaš šta će da mi radi kad dođem? Šta me briga, šta će da mi radi kad dođem? Šta si mi ovalio? Ja ti pokazujem kad ulazim. Pa šta mi pokazujem? A ti si zirao bubile ovako! Šta si mi napravio, čoveč? Šta ću ubiće Boga u meni? Šta će meni žena da radi? Čašti, jel? Da si ti odmah sa Lakim. Tvoj muž.
još u braku? Ma to, Valentinac, nužna nisi šapustao. Molim. Melanie Griffith. Gospodjo, svi muškarci su po pravilu loši. Oj, dobroti mi moju torbicu. Kakvu sad torbicu? Ovu? Ja. Da, hvala gospodinu. I zapamtite, gospodinu, svi muškarci su ološi. Samo ako im pružite priliku. Ćaračka! Eto, mama, jel sad vidiš? Sad je valjda sve definitivno jasno. Nažalost, vidim, ko bi rekao... Dobreće, dobreće, stigova sam! O, moje dame, kako ste? Nikako, nikako, gospodine Tajčiću. Neću da čujem takve reči u ovom domu, ne. Olga, mogli smo nešto da popijemo, da smo se ovako sastavili. Gospodine Tajčiću, meni nije do pića. Po duše, ja bih možda mogla nešto da popijem, ali to bi bio neki jako trof. Ma zašto? Zašto otkada? Zašto? Umjesto da osjetimo ovdje svežinu Zlatiborske noći, spominjete otrov. Sneška, bio sam na visini zadatka, budno sam otkrio na vaš stav. Ako je uzrok vaše neraspoloženja, mladi gospodin, slobodno se opustite. Slobodno se opustite, jer ovaj mladi gospodin, znate da sam uvijek govorio istinu i samo istinu. Ovaj mladi gospodin je žrtva. Žrtva dvoje mangupa koji su hteli da ga uvedu u neke prljave orgije. Bio sam svedok cele situacije. Verujte, mladi gospodin čak nije ni bio u stanu kad se ovo sve dešavalo. Stvarno! Znala sam! Znala sam da Ročko nije rođen za te stvari. Evo je da pravi se pozornicu. Si žena, narod i majka, njega srca. Sa rodinju Bebetoviću, vi ste za mene vas. Thank you.
Što ja volim pozornosti.